Io ve lo dico, se vi draghi quello, se tu un sms basta, ma ho deciso di coce viti nova trend grande. Pre 9 meseci. Не заборавите, сваки суботе од 18. септембра, најгледани шоу програм само на телевизија Pink. Grand Marketing. Sedite. Kome? Šta je smiješno? Miloš Bojanić. Dobro, vidi se vi što oni radi tamo na parku. Nemoj slučaju da se neko ugleda na njih. Ovdje sve ću da vas poizbacujem iz škole, jasno? Jasno. Nemoj slučaju da neko da neke na farmu. Naravno. A što se ide na farmu? Kako što nema? Ovo je farm. Šta rade na farmu? Šta rade? Pa ne gledate? Pa psuju. Pa psuju, naravno. Ne, dolično se ponaša. Svađaju se. Pa da vam kažem učiteljice, ali ja sam baš upravo htio da vam kažem, ja nameravam da se prijavim na sljedeću farmu obavezno. Zašto? Zašto? Ali imam jedan uslov. Kakav sad uslov imam? Bez tog uslova neće da idem na farmu uopšte. Da čujem. Pare nisu važne, ali mora da me tamo sačeka džus. Zašto baš džus? Pa zašto? Možda će seksualno da me uznemirava. Sajte. Dosta. Dali ste zadatke? Jesmo! Hvala Bogu. Svi ste uradili. Jesmo! Ko će prvi? Ja. Ajde. Pa kad sam štrepio. Ajde. Da se uvlačim u budu. Napadamo spodati. Moj rad, jer ne znam kak bi to nazvao, pjesmica zove se Sopot Pljusa. Ovako, plitka farma, dubog stenac, a džus Milošu spremio prstenac. Džus sa gagijem, sa džave rukuje, da loš mi ja noćas tajno prstenuje. Prste glanca, nokte seče, da Miloša manje neće. A zabruda je bila jača, te izbaci seksualnog dostavljača. Izbači mi džus, pobedla mu lova, a Miloš je postao gospodar prstenova. Lepo. Čista. Lepo, to ćemo još da razmislimo dalje. Imam ja. Evo ja. Ja imam za onu što je crnja od mene. Ma ne, evo. Ne ljubri za Milenu. Od kad je Milena na pijaci bila, psovku više nije izustila. Nemanji se opet u brata zaklela. S kim goda je bila, njega je volela. Vlada me je ljubio, ali želja pusta. Jedino si Nemanja ti pogađao ništa. Kunem se u svoje kafanske diplome, kad izađem, možeš udati se mnome. Al' bratko, i kad sam s drugim, samo tvoja biću. Ne znaš koliko sreće imaš, ti Nemanja Čeraniću. Sajte. Mislim, ne da ste neki vredni. Oj,
Pipa Miliju. Sladole, neko voli med, a pirčina sahrani voli prvi red.